Aco, evo, ja sam teo, pošto znači, tvoj životu se dosta zna i ne zna i mi ovdje imamo rubriku ovu ili-ili gde se bavimo žestokim momcima asfaltom 90-ih, pa više ćemo ti ovako pustiti kroz eto, neku našu rubriku ili-ili neke momke koji važe za žestoke, a više da ti eto, se setiš nekih Bravo. Stvari i možda nam objasniš Ajde. Kako je to bilo iz tvog ugla. Ajde. Evo, evo, prvo ti nudimo, zamolit ću režiju da nam pusti fotografiju. Evo, znači, Bojan Petrović ili Ranko Rubežić? Moram da biram. Pa, mislim, ovdje tako ide, ali ti evo ti svojim dobro, rečima. Dobro. Pa, Ranko je stariji, ovo je mlađi, eto, neko. Nek idu slike dalje. Ajde. Jel dalje, ja? Na dalje. Dobro, ajmo, idemo dalje. Ostavi Ranko kao stariju ekipu, pa da vidimo no. koga još imamo tu, da se setimo. Stojiš da se Aca seti da malo, evo, šta njega seti, ili se sećaš nekog kod... Sećam se odlično, nego... Teško ti je da... Mislio sam, na. Evo, imamo i Kristijana. Pa dobro, ovdje glas ide za Kiki. Za Kikija? Da. Kakvi ste bili odnosima? Super, uvek. Uvek super? Da, da. Da. Kako se sviđa nova Kikijeva karijera? Evo, vidi, tebe voditelja. I klinci kad smo bili, ja sam vidio taj afinitet kod njega da on može da bude nešto drugo. Tako da, potpuno se slažem s ovime što radi. Dobro. I očekivao sam, eto. Neću pa, sada se hvalim, ali sam znao da će jednog dana biti... TV zvezda, tako da. Je. Kristijan ili Arkan? Hu. Pa drugarski Kristijan, ovako ulično Arkan. Okej. Okay. Arkan, okay. Idemo dalje. Čega ćeš ti najviše sećati iz čitavog tog perioda? Tih, da kažemo, 90-ih ili... Pa seća se svega. Pa pored Arkana sam odrastao. Nema tu šta, znam ga od svoje 7. godine. Oni su se tad kockali, ja sam čuvao stražu i to sa Jayom. Da, ja i Jay smo čuvali stražu, ono klinac 7 godina i onda kao, evo je policija, oni sklone sve to i onda idemo dalje. Da. Ok, idemo, Arkan, Giška. Arkan. Ok, idemo, ne znam ali koliko smo stali tu, ne. Imena, Ljuba Zemunac. Ljuba Zemunac definitivno broj jedan svih vremena. Zašto? Iz mnogo razloga, zato što je prvi. Zato što je bio najhrabriji, zato što je bio najplemenitiji, zato što je imao drugačiju priču nego svi oni. Arkan je vojno lice, Ljuba Zemunac je bio dete domac. Tako da i u tim nekim rangovima ima razlike, da. Dobro, ti si nasledio i prezime i kako je tebi bilo da se izboriš sa svim tim? Jer, mislim, vratno si trpao gomilu pritisaka sa svih strana i... Pa dobro, okej, znaš kada sam trpao? Već je ona osnovna škola, kad sam prelazio, išao sam tu u 10. gimnaziju, tu već više nisam mogao da idem u školu zbog popularnosti i oca i onda dolaženja drugih mangupa, ti si usin sin, najmo napolje se biješ i tako dalje. Tako je vreme bio, a bio sam dobar džak, na primjer. A pitanje prvo je bilo koje si postavio, izvini. Ne, to, kako je tebi kad si to sve, evo i ti ono, nasledio, čitao mi svi prezime i priču i verovatno ima stvari koje... Pa znaš šta, iz moje neke percepcije, kad si mali i kad gledaš sve te velikane, to je neverovatan osjećaj. A opet si svestan da nikad ne možeš da ih stigneš. I onda možda sam ja zato baš ovakav kakav jesam. Nikad se nisam nešto palio na to, jer... Posle vremena kad pogledaš, kad su postali toliko moćni da okrenu telefon i da završe šta god žele, oni su nestali. Tako da i ta neka moja iskustva su mi govorila što su bili moćni, to je bio bliži kraj. To je zanimljivo. I ti se generalno krenuo potpuno nekim drugim delatnostima i drugoj priče? Da, ne, pa živao sam taj život sa njima, nema šta, ali generalno bio sam u tom, ali generalno nikad me nije to vuklo. Da. Nikad me nije vuklo, hoću ja da budem veći, viši, bolji, baš suprotno. Dobro, lepo, hvala ti na ovim, mislim, dobro, tu ima i lepih poruka koje si upravo rekao. Mislim da si i pametno postupio ovim pričama. Dobro, ovdje si izabrao Ljubu Zemunca, definitivno, objasnio si zašto.